U Vikendu na K1 moj sljedeći gost je spreman da nastupi na pesmi za Euroviziju sa pesmom Cvet sa istoka. I ne znam da li je znate da je trebalo da se pojavi i pre ovog izbora, ali sada se nekako sve namestilo. I bilo bi šteta da propusti kad ima tako dobru pesmu. Princ, dobar dan, Prinče, dobar dan, Stefane, dobar dan, Princ od Vranja, kako god. Ide poljubac za sreću i zagrlje, naravno, kao i uvek. Zašto zagrlje? Zato što Natalija je bila jedna od prvih koja je komentarisala pesmu. Jeste. Stvarno, kad je izašla pesma, baš smo se tu negde videli, ti si čekao da uđeš kod Boška u emisiju i tog momenta sam već ne zatvara hoza. Tako da, ovaj... To je na prvo slušanje već Cvet sa istoka potpuno se primio kod naroda i kakva su sad nekako reakcije su dobre koliko sam ja uspela da vidim za tu pesmu s kojom ćeš se takmičiti? Reakcije su super, za sad imamo stvarno sreću, to je organski nekako došlo do velike slušanosti stvarno i imali smo sreće, ali eto ja mislim da se i taj trud isplatio, dugo smo radili na toj pesmi i stvarno i Dušan je kao kompozitor Dušan Bačić, Deni Nikolić, producent, su stvarno krv i znoj dali za tu pesmu i za aranžman i tekst i muziku i sve i mislim da je to, da je sada zapravo momenat da beremo plodove. I ti, posle singla Samo mi je lepo, koji je potpuno drugačiji, dođeš sa jednim istočnjačkim ritmom koji nas je potpuno sve kupio. Šta je sljedeći čovječ? Ne, vidit ćemo. Ok, nisam to htjela da pitam, ali hoću da kažem da ti stoji sad i onaj, prethodni single spot i sad ovaj, potpuno, mislim, u stvari sve ti stoji. Pa, hvala. A stoji ti i neki pop, neki Zdravko Čolić i to. To je zapravo dugo bio problem, jer ja, s obzirom na to da sam mogu da se snalazim u više žanrova, nisam znao u kom žanru da se prepoznam za prvu pesmu. Tako da, kada smo krenuli da radimo na Cvetu sa istoka, želeli smo da nekako istaknemo sve te žanrove koje mogu da ljudima otpevam i želeli smo s druge strane da to ima element tradicije, s obzirom na to da je pesma inspirisana motivom, odnosno legendom iz Vranja, vezana je za mit koji je u vezi sa takozvanim Belim mostom. Datira iz doba Osmanskog carstva, kada se Turkinja Ajša zaljubila u Srbina Stojana, tako da Ej Habibi zapravo oslovljamo Turkinju Ajšu time. I pored tih elemenata srpske tradicionalne muzike etna, kao tako ubacili smo dosta i tih nekih orijentalnih momenata. Mislim da imamo veliko, da kažem, osmansko nasljeđe u ovom narodu i nekako smo gledali da to opet bude nekako internacionalnog karaktera, tako da smo napravili super mix. Dejan Nikolić u to ima zaista težak posao na aranžmanu i uspeo je. Nekako je sve stigao. Za ta tri minuta si sve stiglo i sve okej. Kako su tebi predstavili pesmu? Dođi da čuješ ili si ti već nešto malo pretpostavio kako će to zvučati? Mi smo na početku zajedno radili na tome i ideja je bila u vezi sa mojom strašću prema jugu, odnosno zvuku juga Srbije i juga Španije u tom trenutku. Tako da smo mi krenuli sa tom nekom idejom da uvod ima taj neki, nekako slobodniju formu gdje mogu da dušu dam ljudima kada pevam. I nakon toga su napisali ostatak i kada sam došao da čujem ta prvobitna verzija, se razlikuje, doslovno su nebo i zemlja razlike u odnosu na ono što danas možemo da čujemo. Molim, ja sam baš mislila da sam sad htjela da kažeš, ta prvobitna verzija nije se uopšte nešto promenila. Ne, promenjala se ovaj dosta. Odlično, pa dobro, zato i stoji neko vreme da se to sve lepo prepravi, ovo ono i šta i na kraju, kada si zapravo obavešten i čuo si da ćeš biti u izboru za pesmu za Euroviziju, kako si reagovao i kako si reagovao kada se pesma u stvari izdvojila već nakon 24 sata? Bio sam presrećen, iskreno, meni je dugo godina želja da nastupam na pesmi za Euroviziju i da predstavim i Srbiju ako me Bog pogleda, ali mislim da je ovo godine bio najveći broj prijava, ako se ne varam, ako me ta informacija s interneta nije slagala. Što je odlično. I naći se među 32 učesnika je zaista privilegija i u tom smislu ove godine želim i RTS da pohvalim što je dao priliku mnogim neafirmisanim ljudima da se pokažu. Mislim da nam je to trenutno najbitniji festival i mislim da će mnogi autori imati mogućnost da se prikažu i vokalno i scenski i da se svi nadamo da će da se ponovo stvori neka
nova scena i da imamo nove ljude tu. Bile su Frajle, bila je Tijana Dapčević, bio je Luke Black, evo i tebe ovde, možda ću nekog da izostavim, ali to su sve imena oko kojih se ovih dana mnogo priča. Znači, svi smo se složili u jednom, 30 i nešto kompozicija, ali zapravo se o nekoliko priča. Pa dobro, da, oni su se prirodno izdvojile. Što se tebi dopalo? Pa ja uvijek kažem da mi je lego Gypsy, se zove momak. Meni njegova stvar, recimo, super, on ima taj neki disco pop, ne znam nije kako da to nazovem, ali recimo to što on radi i van ovog projekta za pesmu Eurovizije mi je super. Ima tu naravno još drugih autora koje mi se dopadaju i ima neki koje mi se ne dopadaju, ali mislim da to ništa ne znači, da to se zaista stvar ukus. Treba nešto i da se dopadne i da se ne dopadne. Apsolutno, mislim da kao i pesma koja je najveći favorit, ima koliko pozitivnih komentara, toliko i negativnih, uvijek postoje i kritike i pohvale, tako da to se sastavni deo. Jesi li čuo što se desilo na hrvatskom izboru za pesmu za Euroviziju njihov, odnosno na njihovoj Dori? Pobedili su Le Tri, to je okej, to je bilo potpuno neočekivano, a glavni favoriti koji su trebali da pobede, kada su se pojavili na sceni, nisu imali dobru koreografiju i to su svi prokomentarisali, šta je ovo, jedva sam čekao da, sad sam zaboravila kako se zove sastav, izvinjam se. Harmonija, disonans. Tako je. I potpuno su koreografijom razočarali možda i prevelika očekivanja. Ne pričam ti ovo da bih te uplašila, već da je taj scenski nastup jako važan, složit ćeš se sa mnom, a ti imaš jednu vrlo dinamičnu pesmu koju treba sada izvesti vizuelno. Da, pa ja jedno čekam da se to desi, iskreno. Mi smo praktično već spremili sve, ostali su neki detalji. I eto, tu bih volio da pomenem ekipu sa kojom radimo, pošto su zaista na svetskom nivou i imam težak zadatak u tom smislu, pošto sam iz Vranje. Pa naravno, ko te muči, ajde, kaži. Šalu na stranu, Alen Sestratić je momak koji radi koreografiju, on je radio sa Whitney Houston i Lady Gagom. Petra Hajduk je cura plesačica koja se izdvaja u smislu da trenutno snima film sa Arianom Grande u Londonu. Igrala je sa Robbie Williamsom, sa Sam Smithom, Dua Lipom. Pored nje tu su Lana Čleković, Sara Klepac, Lana Antunović i koreografija je u tom smislu zajedno sa vizualima manje više spremna. Tako da, što se kaže, ja se probudim, ponovim korak i odradim sve što je neophodno u tom smislu i nastavim dan. Dobro, da, koliko ti teško pada koreografija i scenski nastup ovako iskreno u odnosu na pesmu koja je tu gde jeste, to je ono što si želao da pevaš, što si dobio? Mislio sam da će mi to teže pasti, no što zapravo jeste. Ona je nekako koncipirana tako da može da isprati i muziku i da ja mogu da se vokalno izrazim na nekom nivou, da ne moram da se mučim, da ja kaskam za koracima. Da brojiš korake i to sve, da si opterećen time. I bitna je stvar da su mi se ti koraci slegli u tom smislu, tako da... Ili ima neki korak što možeš da pokažeš ne? Ne. Jo, poludeću. Onda posle kad se sve izdešava. Dogovoreno. Mislim, ako nije teško. Ako je tamo nešto, pa ne znam. Znaš kako ja tebe zamišljam? Eurovizija, ako se desi, ja zamišljam taj Saki Ruvas, tako nešto ja zamišljam. Tako mi ti deluješ. A znaš da je on, ne znam, skakao, pa se vraćao, pa ne... Samo kažem. Da, pa dobro, zanimljivo. Dobro sam rekla. Da, nije uopšte loša stvar za mene što me zamišljaš kao Saki Ruvas, iskreno, to je ono... Pa ozbiljno. Hvatiš to kao kompliment. Da, on igra i peva sve vreme, to je taj, to je ta neka scenska lepota koju ti, bez malo da imaš, definitivno, i ti si naravno i svestan toga da to sve igra tamo. To sve... Bitno je, da. Kao što si rekla, mislim da je scenski nastup na Euroviziji danas možda podjednako bitan koliko je pesma. Dobro. Tako da, ja sam imao isti efekt, recimo, kada sam gledao Doru za pesmu koja je bila favorit, kada se desio scenski nastup. Jel' tako? U tom smislu nisam dobio ono što mislim da pesma zahteva kao takva. Tako da mislim da je Le Tri tu imao s neke strane spektakularan nastup i imali su do neke strane lak posao, da kažem, odnosno na ekipu. Što će reći, nije sve gotovo. Nije sve gotovo. Njene, pa čare pesme za reviziju što se do poslednjeg momenta ništa ne. Jeste, da.
I super je što se i družite i što su te probe ozbiljne probe, ozbiljno se radi. Onda to sve više motiviše da i ti budeš dobar u tih svojih 3 minuta. Pa šta bude na kraju, bit će, ali se već dobre stvari dešavaju. To je nekako. Jel možeš bar da mi otkriješ da ćeš imati puštenu kosu ili ćeš vezati u rep ili... Ne mogu apsolutno nijedan segment da otkrijem. Znači, dobro, ovo ću ti zapamtiti sve. Ali trudit ću se da ljudi u tom smislu ne budu razočarani.